Predstava Svinjareva tajna i ove godine beleži uspehe na mnogim festivalima u zemlji, a još jedno priznanje za ostvarenje ansambla dečje scene Palanočkog pozorišta stiglo je i sa Međunarodnog festivala dečjih i omladinskih pozorišnih predstava u Jagodini, koji je održano 24. do 29. oktobra. Tačnije, ova predstava odnela je dva priznanja na ovogodišnjem dopsu, jedno za najbolju epizodnu ulogu i jedno za najbolji kostim. Konkurisali smo sa predstavom Svinjareva tajna i ono što zaista nema pomalo laska i što karamo da je već na neki način uspeh, kandidovalo se 43 predstave, imali smo prilike na završnoj večeri da čujemo od selektora koji je prisustuo gospodina Dinu Ulovića koji je bio ovogodišnji selektor, inače je direktor Kraljevačkog pozorišta on je bio selektor za sedmi Dops u Jagodini i od 43 predstava mi smo odabrani među pet takmičarskih predstava koje su učestvovale na ovogodišnjem festivalu. Od tih pet predstava stručni žiri u sastavu Olga Odanović, Caci Mihajlović i jedna gospođa predstavnica domaćina grada domaćina odlučili su da ove godine između ostalog nagrade i našu predstavu. Tako da smo zadovoljni jer smo skrenuli pažnju naravno i selektora među tako brojnim predstavama da nas selektuje i uvrsti u takmičarski program a ostavili smo zaista vrlo lep utisak u razgovoru bar sa žirijem posle završene predstave da imamo dobru, kvalitetnu, jaku predstavu i ono što je a na neki način najvažnije kada je u pitanju teče stvaralaštvo, naša predstava, da u predstavi nemamo samo jednog glumca koji vuče, nego zaista plejadu mladih glumaca koji zaslužuju i zavređuju nagrade. Žiri se ove godine odlučio da dodeli nagradu Veljku Ćosiću za a, epizodnu ulogu u predstavi Svinjarava tajna za ulogu sluge Dobromira i da dodeli nagradu za kostime predstavi Svinjareva tajna, kao najbolji kostimi na Viđenom festivalu. Svakako kada su kostimi u pitanju, ja želim da naglasim da ti kostimi koje mi koristimo u predstavama, malo ih naravno prepravljamo, nešto novo napravimo, ali ja želim da se ovom prilikom i zahvalim, pohvalim i da kažem da je to nagrada u stvari ekipi predstave Svinjareva tajna, ali svakako najviše one pripadaju Biljani Petrović i Dušici Radivojević koje brinu o tim kostimima da budu dečica uvek ispeglana i doterana i upravo napravljeni onako kako se dogovorimo i odlučimo da će to biti u predstavi. Jeste da ih ja odabiram i to tako da se žiri odlučuju da na toj diplomiji napiše moje ime, ali svakako da nagradu zaslužuju Biljana Petrović i Duši Srdevojić koja je zaista o tim kostimima brinu kada su u pitanju deca. Dečja scena gradskog pozorišta pored predstave Svinjareva tajna trenutno izvodi još dve predstave, a to su Začarana princeza i Želim sve da vidim, a u planu je i priprema novogodišnje predstave. U toj predstavi trebalo bi da svoje glumačko umeće po prvi put oprobaju novi članovi dečje scene koji su na nedavnoj audiciji izabrani.